Maturanti osnovne škole Bata Bulić iz Petrovca na Mlavi pred odlazak na bazen Olimpik na proslavu male mature ulicama grada prošetali su nasmejani i svečano odeveni, stavljajući tako tačku na osmogodišnje školovanje. Pre početka intervjua ovako su mi rekli: mi smo i suviše lepi za televiziju. Lepi, mladi, uspešni. Pored mene je Andrej Demić. I koje odeljenje? 8-3. 8-3. Koliko vas je bilo u odeljenju? 26. 26-oro maturanata 8-3. Razredni starešina? Marijana Muljajić. Marijana Muljajić. Kakva je bila razredna? Dobra je bila. Zalagala se za nas. Šta je bilo najlepše u toku ovog osmogodišnjeg školovanja? Pa, druženje je uvek najlepše. Najbolji drug iz klupe, kako se zove? Ili ih je bilo više drugara? Pa bilo je više, evo, svi su oni moji drugari. Lepo, i drugari za ceo život, je li tako? Pa, da. Posle osnovne škole, šta dalje? Srednja škola, šta upisujete u većini? Pa, u većini gimnaziju. Ja upisujem opšti smer. Opšti smer. Jesi zadovoljan rezultatima sa mature? Zadovoljan sam. I evo, jedna poruka, ne samo tvojim drugarima iz 8-3, ne samo čitavoj tvojoj generaciji, već i svim generacijama koje te sada gledaju. Jedna poruka o drugarstvu. Šta vas je učila razredna? Kako da hodate kroz život? Pretpostavljam da budete dobri. Pa da budemo pošteni, da budemo moralni, to je najbitnije. I svi treba da znaju šta drugarstvo znači. Zajedno smo lepši, zajedno smo jači, je li tako? Tako je. Najlepše hvala i puno uspeha. Hvala.